Večeras slušajte. Radio teatar. Pravo vreme za ljubav. Deki, Molim, pile, dekine. koliko bi godina imala Nana da je još uvijek živa? 65 dušu. Bila je 5 godina mlađa od mene. Baš je rano umrla. Da je na vreme otišla lekaru, sada bi ona sa nama slavila. A jel bi ti, Deki, mogao ponovo da se oženiš? Pa mogao bi, ali neću. Što? Prvo, nemam s kim, a drugo, nemam ni želje. A ja bi se sutra oženio. Ma nemoj, a s kim, pile moje? Sa Andreom iz 4.3. Mnogo je slatko. Opa, pa jesi je pitao da li bi se ona udala za tebe? To je njena ideja. O, gospode Bože. Šta se krstiš, Kevo? Nema tu ničeg čudnog. Ma idi, molim. Ona bi najviše voljela da pobegnemo od kuće, pa da se venčamo na Santorini. Ni manje, ni više, a? Slušaj, ti ćeš, sine, malo da popričekaš, ali tvoj deda bi mogao ozbiljno da razmisli o ženitbi. Bravo, sine, bravo. Šteta što majka ne može da te čuje. Znaš što, ja mislim da bi me majka sigurno podržala. Kad bi ti našao neku pristojnu udovicu, pa se preselio lepo kod nje, pa mi bismo se ovdje malo raskomotili, pa se... Šta, Petre, pa šta? Kako možeš tako da pričaš, molim te? Pa to uopšte nije za šalu. Pa to i nije šala, snajka, znam ja svog sina. šali se. On bi mene najradije ekspedovao u Hag, samo da može. Dobro, tata... Izvini što ste me čekali, molim te. Imala sam neki važan razgovor, nisam mogla da odložim. Ne žurimo nigde, pile, dekino. Dobro, okej, svi smo tu. Jesmo, tu smo. Sad kad smo u punom sastavu za stolom, možemo da pređemo na stvar. Ladies and gentlemen, dame i gospodo, drugarice i drugovi, približava se veliki istorijski trenutak. Ajde. Spremni? Jesmo, ajmo. 3, 2, 1. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Deko. Dobro. Happy birthday to you. Dobro, dosta je, otpevajte nešto na srpskom. Nismo u Belom dvoru. Znamo mi da ti je taj tvoj dvor bio miliji dok su u njemu gazdovali crveni, ali to je bilo neprirodno i nemoralno i bilo je samo pitanje vremena kad će da se završi. Nemoj samo ti da mi tumačiš istoriju. Znaš da nikad nisi imao više od trojke. Jeli, Čale, je li to istina? Nije vreme za porodične čarke. Dajem reč... Ajde ti, Igore. Tišina. Ajde da čujemo Igora. Dragi naš Deki, čestitamo ti prvih 70 leta i želimo ti sve najlepše i najbolje u drugoj... Ajde ponovo. Ajde, ispočetka. Ajde, još jedan. Ajde. Dragi naš Deki, Lepo. čestitamo ti prvih 70 leta i želimo ti sve najbolje i najlepše u drugoj polovini života. Lepo. Ja lično iskreno se nadam da ćeš se sada konačno ozbiljiti i da se više nećemo svađati oko ti i ja. Dobro, super. Igore, dobro. Sad dajem reč Vesni. Ajde, Vesna. Šta Vesna ima da nam kaže? Dragi naš Deko, da nam živiš još 100 leta. Može. Na radost našu i celoga sveta. Opa, stihovano. Da nas postičeš, hrabriš i hvališ i od roditelja ljutih da nas braniš. Bravo. Hvala ti, lepo moje, hvala. I da znaš da si u pravu. Nas troje moramo da se uzajemno branimo i hrabrimo, jer samo tako možemo da izađemo na kraj sa zulumčarima i srednje generacije. Dobro, tata, dobro. Nije vreme za sklapanje neprincipijelnih koalicija, nego za porodično slavlje. Tako je. Zato... Čast mi je da, u ime organizacionog odbora za obeležavanje velikog jubileja, poželim slavljeniku dug život i da mu poklonim ovaj novčanik od jelenske kože. Jelenske kože. Šta mi to radite, deco? Pa lepo sam vam rekao da mi ništa ne kupujete. Ali vidi kako je Tata, divan. kulturni ljudi ne nose pare po džepovima nego u novčaniku. Jeste, pa da me neka baraba zbog njega napadne i unakazi. Pa nemoj da ga vadiš na ulici, pa te neće niko dirati. Uzmi, Deki, taj novčanik. Ne mogu više da čekam na to. Ajde, neki. Pa dobro kad ste navalili. Hvala vam i na lepim željama i na lepom poklonu. I na ovoj torti koju Igor jedva čeka da proba. Nego šta? Neverovatno.
4 godine smo ulazili na ista vrata i po čitav dan provodili na fakultetu. Pa pravo je čudo da nam se putevi nikad nisu ukrstili. Ulazili smo na ista vrata, ali vi ste posle išli levo, a ja desno. Uz to, ja sam se već na prvoj godini zaljubio, tako da mi je vidno polje bilo prilično ograničeno. A još je veće čudo što smo nastradali istog dana i što smo se posle 50 godina našli u istoj bolnici. Gasimo svetla, gasimo televizor, svako u svoju sobu, idemo, vreme je za spavanje. Ko će sad da spava? Nastavite vi slobodno, ni meni se ne spava. Pa po onome što ste mi ispričali, vidim, imali ste mnogo sreće u braku, što sa mnom, nažalost, nije bio slučaj. Ja sam se 3 puta udavala i isto toliko puta razvodila. Prvog muža, arhitektu, pa ostavila sam ga posle 3 godine. Bio je neizlečiv kockar. Drugog, ginekologa, oterala sam ga posle 2 godine. Spetljao se s medicinskom sestrom. A sa trećim, sa slikarem, nisam sastavila ni 2 dana. Prve noće je pobegao i nastavio da spava na podu u svom ateljeu. I više niste pokušavali? Nisam htjela da ponavljam greške. Muškarci su mi i dalje saletali, imala sam i nekoliko uzbudljivih avantura, ali čim osetim da su stvari otišle predaleko, nađem neki izgovor i pobegnem. A kad sam prešla 50 i udvarači su se proredili. A zatim sam otišla u penziju i sad me više niko ne saleće. I sad ste se posvetili čitanju. Otkud znate? Pa video sam da vam je ormarić pored kreveta pun knjiga. Da. A ja sam, terajući đake da pročitaju obaveznu lektiru, prošao takve muke da sam postao alergičan na knjige. Ne. Evo, jeste, i sad sam se sigurno osuo, samo što se ne vidi od gipsa. Dobro, ja ću vam dati divnu knjigu. Ona će vas osloboditi alergije za sva vremena. Dobro, gdje je taj ranjenik sa Neretve? Zašto on nije u svojoj sobi nego se tu smuca po dvorištu? Pa je li ovo bolnica ili hotel? Dobar dan. Možemo malo da sednemo s vama? Možete, kako da ne, možete. Evo, Slađo, ovo je taj moj nevaspitani sin Petar. Ovo je moja snajka Ana. Sušta suprotnost mužu. Da, ona je vaspitana. Drago mi je. A ovo je Slađa, mislim profesorka francuskog jezika, da. Penzionisana. Da, leži tu, u sobi do moje. A jeli, a kako ste vi nastradali? Pa kad su mi oteli tašno, izgubila sam ravnotežu i pala. I ja. Mislila sam da sam se samo ugruvala. Na snimku se pokazao prelom, pa su me odmah stavili u gips. Njoj su razbojnici slomili levu, a meni desnu ruku, tako da se dobro dopunjujemo. Doneli smo vam pomoranđe da se malo osvežite. A hvala, dušo, nije trebalo. Ima ovde svega. Jao. A jel možeš da mrdaš prstima? Mogu. Ja sam ti 100 puta govorio da se ne muvaš po tom kraju, ali govoriti tebi i zidovima rezultat je isti. Prvo, ja se ne muvam, nego šetam. Drugo, ja sam u tom kraju odrastao i nikada nisam imao neprilika. I treće, sve je to zbog globalizacije. Molim te. Toga ranije nije bilo. Samo ostavi globalizaciju jadnu malo ranije. I četvrto, ovo mi se ne bi desilo da mi niste uvalili onaj novčanik. A nemojte se. Lepo sam vam rekao da će me zbog njega neka bitanga napasti. Ma da ga nisi vadio na ulici, to ti se ne bi dogodilo. Kako da ga ne vadim? Morao sam da platim novine. Ma ajde, molim te, ti za sve uvek imaš opravdanje. Petre, tata treba da se odmara. Nemoj sad da ga nerviraš. Ana je u pravu. Ja treba da se odmaram. A to znači da ti, Petre, treba da ćutiš. Dobro, ćutim. Evo, završio sam. Ni reč više. Evo, ćutim. Vala, mogla je do sada se javi. Ne bi joj pala kruna s glave. A čekaj, možda je izgubila moj broj. Izgleda neka poruka. Da vidim. Zašto sitna kiša pada? Čik pogodi, ko na tebe misli sada? Čik pogodi. Duhovito, baš duhovito. Halo? Halo. Slađo, dobar dan. Pa baš mislim na vas. Jeste li dobili moju poruku? Jesam.
Veoma je simpatična. Ja? Pokušat ću u najkraćem da odgovorim na vaša pitanja. Da čujem. Prvo, zašto sitna kiša pada? Aha. U principu kiša pada iz oblaka, najčešće iz nimbusa i kumulusa, gde nastaje zgušnjavanjem vodene pare pri hlađenju vazdušnih masa sa velikom relativnom vlažnošću. Međutim, trenutno je nebo iznad našeg grada potpuno vedro i ako kod vas pada kiša, pa onda je to neka nadprirodna pojava koju ja nisam u stanju da objasnim. Pa to je pesmica, nije meteorološki izveštaj. Drugo pitanje je mnogo lakše. Ako neko u ovom trenutku zaista misli na mene, onda je to moj unuk Igor. On se sad vraća iz škole kao razdvojena ličnost. S jedne strane voleo bi da me zatekne kod kuće da ručamo zajedno, a s druge strane voleo bi da stan bude prazan pa da može da se raskomoti i da pusti muziku do daske. A ja sam imala u vidu jednu žensku osobu. Pa to je za mene veliko iznenađenje. Je li? Ako ste tim pitanjem htjeli da mi kažete da mislite na mene, onda među nama postoji neka tajna veza, jer i ja mislim na vas i upravo smišljam kako da vam vratim knjigu koju ste mi pozajmili u bolnici. Pa dođite, donesite je. Ja sam kod kuće. Čim Igor stigne, ja izlazim i za manje od pola sata eto me kod vas. Ovo je soba moje bake. Jel? Ništa nismo dirali, samo smo pre 20 godina malo sve restaurirali. Gledam i osjećam se nekako nelagodno, kao čovek koji se uvukao u muzej, a nije platio ulaznicu. Ma nemojte, pa doneli ste mi ove divne ruže. Pa to se ne računa. Ja ujutro sam prebirala po fotografijama iz studentskih dana. Pogledajte, evo, ovo sam ja u Knez Mihajlovoj, ispred poslastičarnice Međede. Bože, kako ste vi lepi. Nemojte. Tako neobično, tako prefinjeno. Nemojte, molim vas, postidet ću se. U tu poslastičarnicu sam navraćala i pre i posle fakulteta. To mi je bila slaba tačka. Pa i ja sam tu često sraćao. Eto, i tu smo mogli da se sretnemo, a nismo. Pa možda smo se i sreli, ali smo bili zaokupljeni baklavom, pa sve nismo primetili. Da, ja sam obožavao egipatsku baklavu. I danas kad pomislim na nju, momentalno mi pođe voda na usta. Bože, ja sam potpuno izlapela. Eto, kao da sam znala. Sinoć sam zbog vas ispekla baklavu i umalo da zaboravim da iznesem. Nije egipatska, ali dopašće vam se. Otkako mi je supruga umrla, nisam pojeo čestitu baklavu. Moja snajka pravi odlične torte, ali baklava joj ne ide od ruke. Baš me interesuje kako će vam se ova moja dopasti. Izvolite, poslužite se. Hvala. Opa, odlična je. Pohvalili ste je pre nego što ste probali. Pod prstima sam je osjetio. Natopljena je i mekana. Prosto genijalna. Ma da nije preslatka. Baš kako ja volim. Ajde, uzmite još. Ne smem više, kasno je. Onda ću vam spakovati da ponesete. Nemojte, nema smisla. Ima, ja uvek ispečem punu tepsiju, pa posle delim prijateljima. Pa onda se baš isplati biti vaš prijatelj. Pa naravno. Dobro, tata, kakav je ovo nered? Pa, vidio, šta će ova torba? Ne diraj ništa, sve mi to treba za bazen. Šta, ideš da plivaš? Ne, nego da se utopim. Samo pitam, ne razumem što tako reaguješ, samo te pitam. Jutro sam bio u domu zdravlja i fizijatar mi je rekao da je plivanje najbolja terapija za ruku. Prvo u basenu, a posle u moru. Dobro, a reci mi, je li drugarica Slađa bila s tobom? Pa naravno. Znači plivaćete zajedno. Da, ako ti ne narediš drugčije. I ti ne možeš više ni jedan jedini dan da preskočiš. Ne mogu, a i neću. Što da ovdje s tobom gledam televiziju kad mi je s njom 100 puta bolje? U što ti stalno režiš na mene, a ona mi po čitav dan cvrkuće. Ja samo ne znam, šta će ti to u tim godinama? Šta fali mojim godinama? Ništa im ne fali, naprotiv, ima ih previše. Meni ne smetaju, a i vreme radi za mene. Jeli, a u kom smislu? U najboljem smislu. Uzmi današnje novine i upoznaj se sa najnovijim naučnim istraživanjima. Na Harvardu su uspjeli da podmlade onemoćalog miša. Uskoro će to raditi i sa ljudima. Tako da ćeš se ti, druškane moj, dobrano načekati.
Dušo, nakrivi malo šeširić. Tako, na tu stranu, tako. Jel sad dobro? Odlično. Sad gledaju mene ovamo. Pažnja, snimam. Hop. Sad se okreni ka suncu. Ma dobro, dosta je bilo, nisam starleta u kanu. Hajde, sedi da popiješ kafu. Kakav divan pogled. Treći dan smo ovde, meni se sve čini kao da sanjam. Pa nekako mi sve ovo izgleda nestvarno. I meni? Ovo što sam doživela za ova 3 dana, mnogo je više od onoga što sam očekivala, samo ne mogu da procenim ko je za to zaslužan. Ti ili ovo bajkovito ostrvo. O, stigla mi je neka poruka. Je li? Mora da je Igor. Čekaj da vidim. Jeste. Pazi, Dekile, mnogo mi nedostaješ. Pozdravi teta Slađu. Baklava je bila fenomenalna. Srce moje, kako je to dete pažljivo. Znaš da mi je na aerodromu tutnuo 20 evra. Nemoj. Rekao sam mu da sam pun kao brod, ali nije bilo sile, morao sam da uzmem. Sad ću da mu odgovorim. Sedimo u kafeu na obali, gledamo u tirkizno plavo more i pijuckamo espresso na tvoj račun. Potpis, tvoj Deki i Slađa. Pa šteta što i on nije ovde. Znači, dosadno ti je sam. Ma ne, samo sam htjela da kažem da bi i njemu ovde bilo lepo. Ako ti je dosadno, možemo odmah da se vratimo u Beograd. Ma meni je ovde s tobom tako lepo da bih pristala da ostanem ovde do kraja života. Je li to predlog ili samo pesnička figura? Pa to je ozbiljan predlog. Ja sam za. Ali to zavisi od Igora. Ako mu bude potrebna pomoć za pismeni i srpskog, morat ćemo da se vratimo. Pa ima oca, može onda mu pomogu. Može, ali neće. On ima neke spartanske metode vaspitanja. Mislila sam da ti ne kažem, ali kad smo se rastajali na aerodromu, meni se činilo kao da me gleda sa mržnjom. Ma ne, nema veze s tobom. To je samo između mene i njega. Ranije je pravio neukusne šale. Predlagao mi je da nađem neku useljivu udovicu, pa da Igor dobije svoju sobu. A sad mu smeta što svako veče izlazim. Ruga mi se da sam Don Juan koji je zakasnio na voz. Pa to je baš neukusno. On se prema meni ponaša kao prema detetu. I bio bi još gori da ga ja povremeno ne podsjećam da živi u mom stanu i da može lako da izleti iz njega. A ostali? Snajka je korektna. Vesna, ona već ima ljubavne probleme, a Igor me brani koliko god može. Mi smo veliki prijatelji i saveznici. On mene brani od sina, a ja njega od oca. Pa Kad čovjek pređe 70, svi od njega očekuju da se primiri, da želje i potrebe svede na minimum i da pokorno čeka smrt. Onaj ko ta očekivanja izneveri, rizikuje da postane predmet ogovaranja. Znaš šta? Greh je da na ovako lepom mestu pričamo o neprijatnim stvarima. Upravo si. Ajde, samo posle tebe. Ovde smo baš dobro ispali. Ovu ću da stavim na komodu. Vidi ovo, zašto se ja ovde tako glupo smejem? Bez veze. Ovo je za reciklažu. Ovde je Slađa ispala kao kraljica. Niko je ne bi dao 70 godina. Boga mi, ovdje sam i ja dobro ispao, što bi rekla ona glumica, čisto da ne poveruješ. Ovo ću da stavim u vitrinu. Ovdje je Slađa, loše ispala malo. Ovo ne smem da je pokažem. Šta je to? Telefon. Halo? A što se ti ne javljaš? Baš sad mislim na tebe, Dušo. Šta je bilo na pismenom? Čista petica. Pa rekla sam ti, Iver ne pada daleko od klade. Bila si u pravu. Jesi podigao fotografije? Upravo ih gledam. Ne da su dobre, nego su, što bi rekla Vesna, vrh. Ti izgledaš kao kraljica. Samo ti kruna nedostaje. A moj stomačić? Majde, molim te, kakav stomačić? Možeš slobodno sve da ih staviš na Facebook. Ti sad. Ja jedva čekam da ih vidim. Čim završim domaći sa Igorom, dolazim. Vidimo se, Vidimo se, ćao. Ovo je stvarno neverovatno.
šta je to neverovatno? Pa to tvoje ponašanje. Ukratko hoćeš da kažeš da ti se moja devojka ne dopada. Nemam ništa protiv tvoje devojke, samo mi se ne dopada što se 3 puta udavala i razvodila. Pa šta? Elizabeth Taylor se udavala 8 puta. Dobra roba uvek ima prostor. Pa ne dopada mi se ni tvoj styling. Ma nemoj. Pogledaj samo te fotografije s Rodosa. Šta mi fali? Da čoveku tvojih godina ne priliči da se ponaša kao gimnazijalac. Da satima crkuće na telefonu, da se ljubaka na ulici, džuska po kafićima, da jaše na magarcu, da na plaži dubi na glavi. A na osnovu čega ti određuješ šta priliči čoveku mojih godina? To nisi možda u nekom prethodnom životu prošao kroz ove moje godine, pa znaš šta je u redu, a šta nije u redu. Pa samo želim da te podsjetim da postoje norme ponašanja koje važe za sva vremena. Ako postoje, što ih se ne pridržavaš? Ja? Što se ne upitaš da li čoveku tvojih godina priliči da tako razgovara s ocem i da mu određuje kako će da živi? Ne, ja ništa tebi ne određujem, samo te upozoravam da povedeš računa o svojim postupcima. Neću da nas ljudi ogovaraju i da nam se podsmevaju iza leđa. Stara istina da se svetu ne može ugoditi. Onaj ko ima potrebu da ogovara, uvek će naći nešto. Bilo kako bilo, tvoja pokojna supruga, a moja majka to nije zaslužila. Da si ti nekim slučajem otišao pre nje, ona sigurno ne bi tražila zamenu za tebe. Nisam ja tražio zamenu za nju, sine. To se jednostavno dogodilo. Da poštuješ uspomenu na ženu s kojom si živeo 40 godina i podigao 2 dece, to se jednostavno ne bi dogodilo, razumeš? Ja sam nju voleo i poštovao. I spomenik sam joj podigao. Da. I redovno je obilazim za razliku od tebe. Šta za razliku od mene? Ideš samo na zadušnice i to pod uslovom da tog dana ne pada kiš. Molim te, nemoj. Šta ćete vas dvoje ovdje? Došli da branimo deku. Jeli, ma nemate pametnije posla? Nemamo. A i ovo su naša posla, Ćale. Ako ti danas ovo prođe, sutra ćeš i meni da određuješ s kim da se zabavljam, s kim da se ne zabavljam. Slušaj ti malo. A preko sutra možda i meni. Tako je. Da. Živeli govornici. Dole diktatura. Dole! Pa kako mislite da branite nešto što se ne može odbraniti? Jeli? Pa pogledajte, evo, vidite ove fotografije. Čovek na njima skače, gnjura, skija na vodi. Pazi, ovdje jaše magarca. Pa šta ako jaše magarca? Smo bili tamo i mi bi to radili. Ma vama to i priliči, to je u redu, ali starcu od 70 godina. Opa, prešli smo na vređanje. Ja tebe ne vređam, tata. Samo ti skrećem pažnju na biološki sat. Nije vreme za ljubav. Grešiš, sine. Za ljubav je uvek vreme. Tako je, Dekile! Ljubav! Ma vi niste normalni. I samo još nešto da ti kažem. Kaži. Možda ćeš onda bolje shvatiti neke moje postupke. Svi ste vi dobri i fini prema meni, pa ipak ja se ovdje osjećam kao 5. točak u kolima ili kao 9. rupa na svirali. To je tvoj problem. Nisi u pravu, Dekile, mi tebe obožavamo. Pa da. Znam, sine, znam, ali opet osjećam da sam višak, razumeš? Da smetam. A sa Slađom je sasvim drugčije. Ona mi svakim svojim gestom i svakom rečju stavlja do znanja koliko je stalo do mene. Ili, da budem precizniji, da sam joj ja najvažniji. Eto zašto se ja bunim. Pa ti si potpuno izgubio moć rasuđivanja. Ti više ne znaš gde udaraš. Pa ti si u stanju i da se venčaš. Ako to već i nisi uradio tamo na Rodosu. Ček, izvinite, molim vas. Bio sam odsutan nekoliko trenutaka. Je li to neko pomenuo venčanje? Jeste, Dekile, tvoj sin. Znači, to je tvoja ideja, Petre. Odlično. Halo, Slađo, opet ja. Moj sin je ovdje izneo jednu lucidnu ideju što mu se inače ne dešava tako često. Predložio je da se ti i ja odmah venčamo. Bravo, deko! No ti nisi normalan. Evo, ponela sam ti malo baklava. Kad se umorimo od šetnje, sednemo na klupu, ti se malo potkrepiš. Ajde, izvoli. Jao, Slađo, pa ti si neverovatna. A nisam imala vremena da napravim tortu, ali sam na brzinu ispekla baklavu. A ja tebi nisam stigao da kažem kakav se trač izrodio iz tvojih baklava. Kakav? Pre neki dan ovde na Kalemegdanu se rasplamsale političke strasti. Aha. I ja hteo da ih smirim, da napravim štos, da sam ogrezao u sladak život, misleći pritom na baklave kojima me ti stalno bombarduješ. Bombardujem. Ovo je prva od kako smo se vratili s letovanja. Čik pogodi u kom obliku je taj štos stigao do mog sina. Ne znam. Neko iz mog društva mu je rekao da sam se hvalio kako nikad u životu nisam imao bolji seks. Ju, gospode Bože.
Pa ja sam ti lepo rekla. Muškarci tračare više od žena. Izgleda da si u pravu. Nego, zbunio si me telefonskom prosidbom. Pa nisam stigla da te pitam. Aj, pitaj slobodno. Pa prvo i za mene najvažnije pitanje je gdje ćemo mi da živimo. Pa u mom stanu, to se podrazumeva. Pa tamo vas je već 5. Pa to nije nikakav problem. Ja imam svoju sobu. Treba samo da unesemo još jedan ležaj. 6 odraslih osobe na jedno kupatilo. Kad čeljad nije besna, kuća nije tesna. Pa zar nije apsurdno da se tamo mi svi tiskamo, a moj stan da zvrvi prazan? Apsurdno je. Pa zar nije prirodnije da ti i ja živimo kod mene? Prirodnije? Pa što si onda rekao da ćemo živjeti kod tebe? Čekaj. Pa jel ti to predlažeš da dođem kod tebe? Pa da bom. Predlog se prihvata aklamacijom. Nećeš verovati. Sestra mi je rekla da ne izigravamo ti i ja Romeo i Juliju, da to nije za ljude koji su jednom nogom već u grobu i da se lako može desiti da oboje riknemo na svadbu. Sram je bilo. Sad tek vidim koliko je onaj moj sin kulturan i delikatan. Ma nisam htjela da se objašnjavam. Samo sam joj rekla da ne želim da je vidim na svojoj svadbi, ni nju, ni onog njenog tunjavog muža. Dobro si je rekla. Tako me iznervirala. Da sam momentalno otišla u crkvu da zakažem venčanje. Jao, imali smo sreće. Neki Grk se predomislio i otkazao venčanje, pa su nam dali njegov termin. To je naredne subote. Ko je pominjao crkvu? Pa to se podrazumeva da nas se svi venčavaju u crkvi. Svaka njima čast, ali ja ne želim da učestvujem u tome. Ne pada mi na pamet da stavljam krunu na glavu i da se glupiram u 71. godini života. Kao što ti je poznato, ja sam se 3 puta udavala bez glupiranja i to se završilo loše. Možda će ovog puta uz malo glupiranja to da se završi lepo. Pa možda, ali za to moraš da tražiš drugog mladoženja. Nećeš da se venčamo u crkvi? Sigurno da neću. Dovoljno je da se venčamo u opštini. Ako ti nećeš u crkvi, neću ni ja u opštini. To je tvoje pravo. Problem je, međutim, što trećeg rešenja nema. Pa neka nema. 20 godina živim sama, izdržat ću i ovo malo što mi je ostalo. Dobro, onda ništa. Jeli? Ti si vidim već spreman da pobegneš. Pa da bome za tebe sve ovo bila samo igra. To isto mogu ja da kažem za tebe. Znao si da ću ja hteti da se venčam u crkvi, što me nisi na vreme upozorio. Upozorio sam te, ali ti to izgleda nisi shvatila ozbiljno. Ti očigledno nisi ni imao nameru da se ženiš. Cilj ti je bio samo da mene ismeješ i da me ponisiš. Problem nije u meni, nego u tebi. Ti očigledno ne želiš da se udaš, pa zato sad insistiraš na crkvenom venčanju. Mislila sam da sam najzad našla dobrog i finog čoveka, a sad vidim da sam se prevarila. Ti nisi ništa bolji od one 3 pokvarenjaka i licemera. Slušaj, Slađo. Dobro, čekaj. Polako, nije naš dan. Bolje da prekinemo pre nego što se potučemo. Ajde, zdravo. Pa stani malo, zaboravio si baklavu za Igora. Nisam zaboravio, nego sam je namerno ostavio. Deki, ja sam... Što kasniš? Svratio sam s Jasnom na klizalište. Sa Jasnom? Da. A šta je sa Andreom? Raskinuli smo. Što? Stefan mi je rekao da je njega juče nagovorila da pobegnu u Dubai i da se tamo venčaju. Budi Bog s nama. Pa ta Andreja je neka lujka. I to na kvadrat. Nemoj da se sekiraš. Svaki početak je težak. Pa ovo meni nije početak. Andreja mi je već treći. Pile, dedino, pa ti si znači baš vredan. Nije to ništa. Ima i vrednijih od mene. Naprimjer ti. Ja. Jeli? Ti si javljao Slađa? Nije. Ni ti nju nisi zvao? Nisam. Znači rat nerava se nastavlja. Da, do daljega. A ono pametniji popušta, to za tebe izgleda ne važi? Ne u ovom slučaju. A kad sam se ja pre neki dan zakačio sa Ćaletom, mene si navukao na tu priču da popustim. To je bilo za tvoje dobro. Znaš šta, deki? Ja mislim da si ti pogrešio što nisi uzeo baklavu. Izvini, Pile, ali u tom trenutku nije mi bilo ni do čega. I mislim da se mi lepo spremimo i da odemo po tu baklavu. Ne, čekat ćemo da se gospođa javi. A šta ako se ne javi? Bolje da mi vodimo igru. Ti si me učio da je napad najbolja odbrana. Jesam, ali ovo nije ta igra i ja nemam nameru da je se javljam.
To nije nikakav problem. I ne treba ti da joj se javiš. Zato imaš unuka. Igore, da se nisi usudio. Halo? Halo, dobar dan, teta Slađo. Igor na telefonu. Zdravo Igore. Otkud ti? Evo, sedim s dekom i grdim ga što je zaboravio da mi donese baklavu. Jede mi se nešto slatko, a nema ničeg kući. Pa zašto ne dođeš da ju uzmeš? Super. Samo nisam čuo jel ste rekli zašto ne dođeš ili zašto ne dođete. Pa zašto ne dođete, naravno. Ti i tvoj deka ste uvek dobrodošli. Baklava vam je savršena. Hvala, duša. Uzmi još, pa slobodno. Uzmi ti, Dimo. Pa uzmi jednu, nećeš se otrovati. Evo, uzet ću jednu, da ne kažeš da sam te odbio. Teta Slađo, ko vam je ovaj gospodin s velikim brkovima? Tamo, na onoj fotografiji. To mi je deda po majci. Opštinski ćata. A onaj oficir, to mi je deda po ocu. A ja ono tamo u sredini. To su moji roditelji na venčanju ispred crkve Svetog Marka. A ko je ono tamo? Ne mogu da verujem. Pa to si ti, deki. Gde, dušo? Tamo, na klaviru. Pa to sam juče uveličala i uramila. Pa, mogla si vala da nađeš i neki skromniji ram. Pa nisam. Prema svecu se bira i tropar. Da. Pa ja ću da zakasnim. Lepo mi ovde s vama. Stvarno. Ali u 7 imam sudar s Jasnom. Zato moramo odmah da pređemo na stvar. Kakvu stvar, dušo? Pa ovako. Po gradu se priča da ste oboje za venčanje. Ali da se ne možete dogovoriti gde da se venčate. Jel to istina? Pa jeste, dušo. Dekile? Pa gde ima dima, ima i vatre. Dobro. Oboje ste studirali književnost. I znate da se sva velika odlikuju jedinstvom forme i sadržine. Jel tako? Jeste, tako je. Vi se slažete u sadržini. Jeste. Oboje ste za venčanje. Jesmo. Ali se razlikujete u formi. Vi ste, teta Slađo, za venčanje u crkvi. Da. A ti si, deki, za venčanje u opštini. Jel tako? Jeste, tako je, dušo. Meni je danas sinulo da bismo do rešenja mogli da dođemo žrebanjem. Kako? Pripremio sam 2 ceduljice. Na jednoj piše opština, a na drugoj crkva. Evo, možete da proverite. Pa jeste, u redu je, vidi. Mogao si to i lepše da napišeš. Nemoj, neka diraš. Ja ću sada lepo te ceduljice staviti u ovu kristalnu činiju i žrebanje može da počne. Ako bude izvučena ceduljica na kojoj piše opština, venčanje će biti u opštini. Da. A ako bude izvučena ceduljica na kojoj piše crkva, venčanje će biti u crkvi. Izvolite. Hajde ti, Dimo, ti si muška. A ne, dame imaju prednost. Pa dobro, ajde da vidimo. Ajde da vidimo. Da, vidimo. Čekaj. Crkva. Ima Bog. Čestitamo! Sreća prati hrabre. Žao mi je, deki, ali znaš i sam, ne može se uvek pobeđivati. Svaka čast, dobro ste me nasankali. Pa eto, mili moji, ja sam svoje završio. Vi se sad dogovorite o tehničkim detaljima, ja moram da idem. Znači tako, prodao si se za tepsiju baklave. Ajde, čao. Nemoj slučajno opet da je zaboraviš. Neću. Doviđenja. Ajde, doviđenja, sine. Doviđenja. Dobro, Slađo, zašto mi to radiš? Zašto me teraš da se venčam u crkvi? Ma ne sekiraj se, ljubavi. Nije sve tako crno kako ti se čini. Ja sam još juče odlučila da se venčamo u opštini. U opštini? Pa da. Hoću da u brak uđeš kao pobednik i da se u njemu osjećaš kao dobitnik. Pametno, milo moje, pametno, dušo moje. Prihvatam obe ponuđene uloge, ali pod uslovom da reditelj te predstave budeš ti. Prihvatam, ljubavi. Kakva čast se ne odbija. Milo moje. Uloge su tumačili Miodrag Milovanov, Renata Ulmanski, Siniša Ubović, Suzana Lukić, Vesna Stanković
i dete Sergej Bojović.